10 je časova da na ovakav način započnem reportažu odavde sa 4. kilometra. Danas je ovde prvenstvo države u planinskom biciklizmu. Ovo je jedno od retkih prvenstava države koje se u onoj najkvalitetnijoj kategoriji održava u Pirotu. Iza mene su takmičari koji se pripremaju za start. Start prve trke bit će u 11 časa, ja sam malo poranio. Staza je pripremljena, možda je malo moglo za moj ukus da se pokosi između. Međutim, neke je ovako. Mnogi ovde kažu da je ovo najbolja staza u Srbiji, a ja ću kao Piroćanac da dodam da se nalazi na divnom mestu, da je u borovoj šumi, da od Pirota do ovde, kako i sama staza ili ovaj kraj, kaže 4. kilometar, samo za kratko vreme se može ovde stići. Nadam se, razgovarat ću to sa ljudima, da jednog dana ovo može da bude i staza za balkanska prvenstva. Krećemo u akciju.